Pre tačno nedelju dana u Beogradu je održana domaća premijera filma Nebesa. Glumačka ekipa poklonila se publici u Komabank dvorani nakon projekcije koja je prisutna navela da dugo aplaudiraju, istovremeno otvarajući gomilu pitanja o onome šta su upravo videli. Autor ovog ostvarenja ponovo uspeo da pomeri ličnu stvaralačku granicu i napravi nešto potpuno neočekivano. I sad je naše pitanje da li smo spremni u stvari za Dragojevićeva Nebesa. To ćemo pokušati da odgonetnemo u razgovoru sa redom. Editeljem Srđan Dragojević, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dakle, evo 7 dana posle. Dakle, rekli ste da je ovaj film kao, pošto ste vi između ostalog i psiholog, kao da ste sproveli jedan psihološki test, takozvane one Rorschachove mrlje. I s obzirom na to da znam da ste u kontaktu konstantno i sa pratiocima na društvenim mrežama, pretpostavljam da do vas stiže sada lakše taj feedback. Dakle, šta vam ljudi kažu, šta su videli u Nebesima? Znaš da, to je super interesantno. Mislim, društvene mreže imaju naravno mnogo stvari koje su zakomplikovale naš život, jel? Mislim, ono, verovali smo nekada da će internet biti riznica znanja i tako, i sad jeste i to, ali se pretvorilo i u nešto drugo, malo u kao svoju suprotnost, u neko čudovište, jel tako? Mislim, ljudi mi pišu non-stop i to je jako interesantno. Ovo je u stvari prvi film koji ste radili u ovoj novoj eri, kada je ta dostupnost autorima za komunikaciju u stvari tolika. Istina, istina. Pa mislim, dobro, radio sam i film koji je meni drag, Atomski iz desna, koji je bio o kapitalizmu, i to nije imao nešto mnogo gledalaca. Ali ovaj, da, on je bio... Da, 2014. I evo vidiš koliko meni drag film, ali koji je prošao onako relativno nezapaženo. Mislim, ja imam određeni problem u tom nekom begidžu da sad ljudi očekuju od mene komediju. A mislim, ja volim da napravim duhovit film, ali nisu svi moji filmovi komedije. Prosto to je neka očekivanja koja su za autora prilično opterećujuće. Ja pravim film onako u skladu sa onim što mislim da treba, što osjećam u određenom trenutku, i to, i onda je vrlo teško da sad ispunjavam želje publike. Mislim, to bio najčešći komentar, zato što sam često pročitala potpuno drugačiji Dragojević. Pa nije, evo, sinoć mi je baš ono, mislim, hoću da kažem te, evo, društvene mreže su dobre što ljudi mogu i da ti pišu. I što mogu da komuniciraju sa autorom. I ja mogu sa publikom, što je meni veliko zadovoljstvo, pošto dobar je taj feedback. Eto, to je odlična stvar društvenih mreža. I šta su pročitali? I, na primjer, neki mladić, ja mislim, sredina 20-ih, kaže BRT, što je brate. Ljubota BRT. Ovo je za neku elitu. Zanimljivo je, ali ovo je za neku elitu. Intelektualno. I sad ja kažem, daj da ne ulazim u to, napišem mu šta je danas elita, da to je komplikovan issue, dosta neveseo. Ali samo pitaj šta nisi razume. I sad me on pita zašto je, kada je Bog poništio Gojkov zločin, zašto je oživeo roditelja, uzeo dete. I ja mu sad napišem, objasnim mu razliku između Boga Starog Zaveta, koji je Bog osvetni, koji traži žrtvu, Boga Novog Zaveta, koji je Bog ljubavi, praštanja i to. I da je zapravo to dete žrtva na neki način, jer u tom trenutku mislimo da je taj Bog koji je tu radio Bog Starog Zaveta, što kasnije učimo da baš i nije. I da je onaj đavo, onaj komšija, u stvari neko koji iskušava veru oca Atanasija. I ja to napišem dečku i on kaže, pa nismo to učili na veronauci. I znaš, to otvara jedno strašno interesantno pitanje. Kod nas je sve konflikt, sve je sukob. Jedni su za veronauku, drugi su vrlo isključivo protiv. Znaš, a u stvari ta veronauka je dobra kad bi ona bila predmet istorija svetskih religija. I onda deca uče o tome šta su velike svetske religije i šta su sličnosti između tih religija. I to je zanimljiva stvar. Znaš, kod nas je sve se svede na
na neku vrstu... Egzaktnosti, ovaj, u da, stvari. Da, da, i da kažem ono, decidiranosti, ili ti jedni su za, jedni su protiv, a nekako, mislim, eto, ovaj film je zanimljiv što stvarno otvori brojna pitanja. Ja, ono, ne bi se vraćao na temu elite, ko je elita i šta, ali to jeste film za sve ljude koji bi voleli, koji vole da razmišljaju, koji imaju neke dileme. I mislim, ja razumem da publika hoće dobru zabavu u današnje vreme. I hoće da im je sve jasno. Dakle, ovde je onako sve otvoreno i to, tera vas da promišljate. I, dakle, u prvom delu mi je najviše... ste vi, u stvari, u prvom delu. To je vaši pređašnji filmovi. A onda vas, u stvari, svi ovi ostali teraju na razmišljenje, na raspravu. Ja sam sa svima sa kojima sam gledala film, posle toga debatovala. Pa, zvala vidi, sam sve ja sam, da... Da, da. A nije to, mislim, to nisam ja, zato što sam prosto hteo da uradim to kao neki omaž samom sebi, nego zapravo ta prva priča dovodi gledaoca u jednu zabludu, da veruje da je u pitanju jedan žanr, a onda te druga i treća priča dovedu u nedoumicu. I onda nekako, znaš šta, ovo je ipak moj osmi film, ja znam da kadriram, znam da ispričam priču i to. Sad mene ipak zanima nešto šta je ono u tom prostoru između kadrova, neki metafilm, kako priča kao celina može da utiče na gledalaca. I to jeste malo komplikovan film, ja priznam, ja svima kažem, izvinjavam se što je ovako komplikovan, nemojte da se ljutite, ali mislim, tako je, to je, tako je kako je. Mislim, šta je od tih najneverovatnijih stvari koje ste čuli, a da su ljudi učitali u priču? Spomenuli ste mi kad ste seli da ima i neodvojivost od dnevne politike i ta projekcija toga u sve. Kako da ne? Bilo je, na primjer, mislim, interesantno je da ljudi čitavaju neka svoje strepnje, strahove, verovanja. To je za mene kao autora strašno zanimljivo. Mislim, i kao psiholog. Mislim, ima ljudi koji su, na primjer, pomislili da je onaj streljački stroj koji treba da izvrši ono, da je to zapravo aluzija na ubistvo našeg premijera 2003. godine. I sad, evo, i mogu da razmislim, da kažem, svega tu ima. Znaš, tu ima i mog podsvesnog koji je ugrađeno u to. Jeste priča o nekoj tri decenije nekog našeg puzajućeg razvoja, učenje demokratije, učenje hrišćanstva, ne samo prihvatanje ovih rituala koje većina ljudi upražnjava, ali nego učenje uopšte hrišćanskih vrednosti ponovo, što je važna stvar. Da. I evo, dok smo najavljivali film, videla sam onu scenu, mislim da je to, ako ne i poslednja scena, sa onim razmazanim bojama na platnu, i tu ste u stvari rekli kako u stvari su to sve, te tačkice smo u stvari mi, i kako vam je, ne znam koju ste reči iskoristili, ali ste bili onako blago ironični, kako vam je zanimljivo što mi, iako smo tačkice, i dalje pridajemo značaj ovom našem životu. Što je logično, što je veoma ljudski. Ali, mislim, stvari treba staviti u perspektivu. Znaš, i meni je, na primjer, interesantno da uz jako dobre kritike, sad pojavila se i, ne znam, loša kritika, što je meni vrlo zanimljivo. Šta vam zamera ta kritika? E, pa to, da umjesto Rorschachove mrlje čovjek vidi samo prazan list papira. Umjesto tih tačkica boje i uopšte zlatnog teleta koje oni predstavljaju. Znači, to je u principu, to je vrlo jasno da kad se podigne kamera ti vidiš jedan dosta abstraktan, ali prepoznatljiv prizor zlatnog teleta. I kaže, ne, ja vidim samo neke boje, neke mrlje od boje. E sad, kako da kažem, to je ako si ti prazan, i vidiš samo prazan list papira ili samo boje, ja ne mogu da pomognu. Mislim, objektivno. Znaš, to je kao... Ja mislim da se u tom filmu svašta učitava, ali
ne mogu da pobedim prazan list papira. To je problem. Da. I glumačka ekipa je standardno dobra kao u svim vašim filmovima i ponavljaju se. Dakle, evo, Goran Navojec mi je bio sagovornik pre uoči premijere. Dakle, nastavlja se ta dobra saradnja i ovo je sva... I novi, i neki novi. Naprimjer, kao Uživanje je bila Nela Mihajlović koja je bila predivna na ove dve mlade glumice. Nataša Marković koja je igrao u... Prvi put smo radili u Paradi i sada veliko zadovoljstvo s njom raditi. I tako, ovi su neki, Rale je sa mnom još od rana, kad glumi policijskog inspektora koji dođe kod Pinkija i to. Tako da ja volim da radim sa... A šta je to? Zbog čega ponavljate? Zašto se konstantno vraćate istim glumcima? I kad pišete već znate ovo će biti Rale, ovo će biti Navis. Ne, to ne. Ne mogu, ne o tome, to bi me ograničavalo. Ne, mislim, ne radim casting. Jednom sam rekao da mi je to malo blam. Ne mogu da pozovem velike glumce da mi čitaju dijaloge novog filma. Mislim da je to neprikladno. Volim da odem u pozorište, da pogledam glumce u raznim ulogama, koje su često vrlo različite od one za koje ih imam na umu. Mislim, ja volim i reklame da radim. Bukvalno, ne znam, Ana Mandić i Maja Lukić, radili smo neke šarmantne reklame. I sa jednom i sa drugom neke reklame. I onda sam rekao, kako su ovo interesantne glumice, baš bih volao da jednom radim sa njima i kad budem radio nešto dramsko. Tako da, u principu, taj cast u meni sve vreme nekako, to je i deo... Da, to je deo mog posla, jeli, da nekako gledam glumce i nešto stavljam u neke foldere ako jednog dana bude prilike da nešto radimo. Mislim, znaš, to je... Ne rade se filmovi, nažalost, dovoljno često, bar eto ja ne radim dovoljno često. A zašto ne radite često? I drugo, na izlazak ovog filma se čekalo, on je gotov... Da, bio je gotov godinu i po dana, mislim, tako da. Ali opet je i kad da nije bilo te korona pauze, to bi bilo 4,5, skoro 5 godina. Mislim, ono, malo je deprimirajuća ta ideja da kao ne radiš kao što si nekad planirao i što bi mogo, mislim, na 2 godine ili 3, nego sad 4 i 5. To jeste teška situacija svakom autoru. Evo, mi smo dobili za novi projekat na konkursu i mislim dobiješ 15%. I onda si nedelju dana, wow, kao sada krećemo, ali onda posle nedelju dana kažeš, ali sad kreće konkurisanje, ono, region, pa Nemačka, pa Francuska, pa mislim, to je proces. Dobro, vama je sad ovdje pošlo za rukom, dakle, Biljani i vama, dakle, spojili ste celu bivšu Jugoslaviju. Mislim, Biljana je stvarno neko ko radi sa mnom skoro 2 decenije i prosto... Producentkinja Biljana Prvanović, da kažemo. I stvarno je ovo 7 zemalja, mislim, to je, ja mislim, možda pa neki rekord, to je pogotovo cela ekciju, to je neverovatna stvar, mislim, da svi uđu i tako, i to je super, ali mislim, borimo se. Mislim, evo, Kljun je bio uspešan, mi smo producenti. Da, sad kada ste spomenuli te mlade glumačke rade, to je nešto što je bilo osveženje gledajući Kljun. I prvo ta izmeštenost lokacijska i ti novi ljudi, to je nešto što mi smo nekako više navikli. Kako ne? Ja sam kao neko koji je sa Biljanom bio producent i neka vrsta, to je showrunner. Da, kao kreativni ljudi. Mi smo se složili sa talentovanim mladim rediteljima, hajde da potpuno poništimo ideju ovog, da kažem, repetitivnog kasta. Pošto mi imamo mnogo serija i nekako ipak imamo jedan ograničen broj ljudi koji stalno igra, koji su divni glumci, ali mislim, malo je zasićenje. Hajde da otkrivamo nove. I stvarno, ja mislim da je super u toj seriji neki potpuno novi ljudi koji zavređuju pažnju i to. Ali mislim, to sam i ja radio na početku svoje karijere. Mislim, Branka Katić, prvi put, Milena i tako. Mislim, to je veliko zadovoljstvo kad radiš sa nekim svežim, novim, mladim i to.
Pa da, to je garancija u zarevu sa kada se reke Biljana i Branka, pa mnogi od nas, mislim, kad ih zamislimo, kad ih vizualizujemo, mi ih vizualizujemo u tim scenama iz Anđela. Srđane, hvala mnogo što ste ovoga jutra bili moj gost. Bilo mi izuzetno prijetno. Da, dakle, preporuka, gledajte Nebesa, bila je premijera, dakle, prvo u Beogradu, pa Novi Sad, Niš, u Gračanici je prikazano. Za nekoliko nedelja ide i Nemačka, Austrija, Švajcarska, Hrvatska. Epo su nas gledaju u inostranstvu, eto važne informacije.